kad je Luki igrao finale protiv Partizana, Branka je bila beba, imala 3 meseca, Uroš 5 i Marko 2 godine i ja, pošto ih nisam imala gde ostaviti, ja sam ih povela na tu finalnu utakmicu. I u jednom momentu na predpoluvreme ja se okrećem i pogledam među Partizanovim navijačima navijaju Uroš i Marko. Marko udara u bubanj, a Uroš sve vreme viče Luki lopove, Luki lopove. I u momentu se okrećem, držim bebu koja je Branka bila 3 meseca, ne znam kako ću i gde da je ostavim, a on je u onoj najvećoj grupi navijača Partizana navijaju protiv oca svoga i u momentu ostavim ćerku drugarici i zamolim oba policajca da odu i da ih izvuku iz te grupe, da ih spuste dole, sam se bojala da ih neko ne povredi, ne gurne. I celo drugo polovreme su odgledali, Uroš je bio sa lisicama vezan za jedan stub metalni, a Marko je sve vreme sedao u krilu i rekla sam, budete li još jednom rekli Luki lopove, sutra nema ni sladoled, ni kolače, nema ništa. I na kraju kad je Luki završena utakmica, izgubili su, oni su svi srećni. U nadi da je Partizan pobedio, a otvar je tata izgubio, sve srećni, uleteli, igrali ga i ljubili.